dve pesme koje su tu možda najbolji primjer i pokazatelj onoga kako pesnik reaguje na okolinu, na spoljašnje efekte i ono što prosto živimo, što je naša svakodnevica, jer ja smatram da neki ekspresionizam. Tako je, svako od nas mora da ima neke svoje impresije, utiske da skuplja sa strane, jer naša stvarnost kakva god daje, ona nas uči. Ona nas uči i tera nas da se razvijamo i da prosto biramo svoje usmerenja. Sad, neko ima pogrešno usmerenja pa ide stramputicom, ali mislim da su sva usmerenja dobra. Čak i kada se krene stramputicom u nekom trenutku osvešćenja i produhovljenja, čovek se ipak vrati na pravi put. Ja verujem u to da čovek može da spozna sebe, čak i onda kada zabrazdi i ode tamo gde ne bi trebalo. Da, sigurno je tako, inače ništa ne bi imalo smisla. Tako je, tako je. Evo ovako iz prvog ciklusa Ljudolovka da pročitam dve pesme. Opomena. Razdiru nas. Razdiremo sebe sami. Ponavljamo scenariju. U povesnici istorijskoj događaj smo nemio. Crna rupa globusa. Priča bez kraja. Zbog parčeta raja ovozemaljskog na delu bratoprodaja. Loša trgovina. Kain Avelja ubija i opet će iznova i iznova. Za nas nema raja ovozemaljskog. Jesmo li izopšteni iz carstva nebeskog? Priča bez srećnog kraja. Sveta zemlja prodana, osta trag čovekoljublja. Priča svetovna, bolna uspomena, opomena. Ovo je jedna opomena za sve nas. Dobro, očekivao sam nešto hermetički zatvoreno, ali nije takva tvoja poezija. Ipak je... Nije hermetički zatvorena, treba da se promisli o njoj, ali mislim da već na prvo čitanje čitalac može da oseti tu idejnu srž moje poezije. Slažem se potpuno, da. Sad ovako, ja volim da govorim o čovekoljublju mnogo, o tim čovekoljubivim idejama, jer zapravo mi smo svi bića koja treba da žive u zajednici i ne možemo bez drugih. Mislim da čovek mora da se osloni na čoveka, pre svega. Ne može da živi izolovano, premda postoje i neke težnje, čovek je ostrvo, čovek ne može biti samo ostrvo, pa čak i kad je ostrvo, ako gledamo u tom kontekstu, i više ostrva čini arhipelag, jel tako? Opet su nekako uvezana i ta ostrva. Ostrva su povezana vodom na kraju krajeva. Na kraju krajeva, znači imaju neku vezu, a voda nosi sve, voda struji i voda povezuje, jel tako? I nedavno sam baš naišla na mudru misao Svetog Justina Ćelijskog, morat ću da parafraziram, ono što nam je od Gospoda dato, a to je pre svega i na prvom mestu bogoljublje, znači ljubiti, voleti Boga, a onda čovekoljublje. Znači prva i druga Božja zapoved. I to me je inspirisalo da baš kod tebe pročitam pesmu Čikanje. Nekada moramo da čikamo čoveka da bi se on probudio malo. Dobro, da. Čikanje. Ljubiti čoveka, psa, mrava, isto merom može li se? Stati spram sebe ravna, spram svoje sene, da pokaže spremnost, da se suoči oči u oči, sme li to iko? Čik čovečnost u oči, utitraju zene, gde laž vene, a istina raste, čik. Dobro, lepa igra reči.